Ćao, vi gledate još jedno izdanje Detoksik emisije. Iako je proglašeno vanredno stanje u Srbiji, emisija o poznatima će se i dalje emitovati. Ovo su današnje priče. Znači, šta je point? Da se pridržavam onoga što mi kažu ljudi koji to znaju. Da se ja pitam, pesme bi već uveliko bile na vašem kanalu. Pogledajte šta naše poznate zvezde rade u kućnoj izolaciji. Pevač Aca Lukas u ponedeljak uveče održao je koncert iz svog doma za svoje komšije, ali i za građane celog sveta. Naša televizija ekskluzivno je prenosila koncert, a on je za Detoksik emisiju otkrio kako je došao na ovu ideju i kako se osjeća posle uspešno održanog koncerta. U ponedeljak uveče komšije Ace Lukasa pevale su u glas kao i ceo svet. Folker je na svojoj terasi sa svojim bendom napravio humanitarni koncert. Uradio je to kako bi bar na kratko zaboravili na opasni virus i stanje u našoj zemlji, ali i celom svetu. Mnogi su njegov čin uporedili sa koncertom koji je održao Andrea Bocelli. A evo šta nam je Aca rekao. Seo sam da sviram, nisam dugo svirao, malo sam popio, moram da priznam, igrajući FIFA ovde. I posle pola sata sam primetio da nisam zatvorio terasu, rekao jao, sad će biti pakla. I ustane, zatvorim terasu i onda čujem, hoćemo još. I sve imamo puno ljudi na terasama. I ja naravno nastavim da je sviram, još 2 sata, to je bilo baš lepo, onako spontano. I onda sam seo i shvatio sam da bi mogli da napravimo priču koja je jako lepa, interesantna, ima nekog i efekta, ljudi ostaju kući, fali, sada naravno, mi smo takav narod, svima fali zabave. Kako da priredimo se zabavu kad ne možemo da izlazimo iz stanova. I došli do zaključka da ne bi bilo loše da, recimo, pokušam napraviti neki koncert iz svog stana, a da ljudi budu u svojim stanovima i da gledaju to i da slušaju. Ovi koji mene mogu da vide i da čuju, naravno bit će i prenos. Onda sam zvao moj prijatelja Neša sa televizije Toksik, Telekom je sve odradio, i da nekako damo neki svoj doprinos, a mislim da nije loš doprinos, da damo ljudima zabave, a takozvane, ja sam to nazvao bezbednom zabavom, zabava koja je bezbedna. Eto, malo pre smo tu napravili tonsku probu i vidim, počeli su se skupljaju dole ispred ulice ljudi, ja sam prekinuo tonsku probu i rekao sam, ako nije problem da se sklonite sa ulice, se vratite kućama, inače neće biti koncerta. Zaista, sva ova priča je upravo zato da se poštuju odredbe. Meni nije problem da sviram i da pevam, ovo je naravno humanitarnog karaktera. Svima osim meni, a ja se trudim da otklonim bukvar, pa ne odolim baš nijednoj ženi, a bivša ko bivša još uvek je tu. Objasnio nam je da se čvrsto drži pravila i da je ovim koncertom hteo da podstakne ljude da i oni to rade i da ostanu u svojim kućama. Pravila koje nam kažu određuju ljudi koji se u ovo razumeju, koji su stručnjaci i koji kažu da treba tako, tako i tako. I da se mi ne bunimo puno ako nam kažu da se zatvorimo u kuće. Znaš, zato što mi ne znamo. Znači, ne možemo mi da se bunimo protiv čega što ne znamo. Znači, ja sam imam 51 godinu. Svašta sam prošao u životu, svašta sam vidio, ali ovo mi je ova pandemija prva stvar koja mi se desila za moju 51 godinu. Zaista ne mogu da pametujem i da glumim nekog koji nešto zna kad ne znam. Znači, šta je point? Da se pridržavam onoga što mi kažu ljudi koji to znaju. I eto, rešio sam, na neki način mi se otvorila mogućnost da dam neki svoj doprinos. Eto, ovako, na ovaj način, to je možda najbolji način onaj koji ja mogu da dam. Da bar tih 2-3 sata ljudi budu u svojim kućama, sa svojim porodicama, znači da se ne mešaju jedni među drugim, jer će svi moći u svojim domovima da gledaju. Znači, nema ono kao sad, tako je, na ulici neće biti nikoga, naravno, a pevat ćemo. Te noći kad me stignu po teren, kurve sudbine, i kada uđem iza ovoga, kao kod rodbine, kao
kao zvijezda, padalica. Pošto se pridržava svega što je propisala država, zanimalo nas je da li mu nešto teško pada u izolaciji. Meni ništa ne pada teško, ja sam prošao mnoge stvari u životu koje su teške, ljudi misle da su teške, ja sam mislio da su teške, a nisu. Mislim, nisu. Čovjek se mora tamo, u onoj situaciji u kojoj se nađe, on mora tu da nađe negde sebe. Ja sam bio u zatvoru, pa ja sam mislio ću umreti, ali eto nisam. Čovjek može sve da podnesi i može sve da izdrži. Znači, ne postoji nešto što čovjek ne može da izdrži. I nema šta. Kako podnosi? Veoma lako. Osim to šta smo videli da sviraš. Igram FIFA i družim se sa mojim decom. Živjeti, umrijeti, bile moje. Otkrio nam je i da često viđa svoju najmlađu ćerkicu Viktoriju. Nisam sad u fazonu da ne volim da je motam levo desno, ona je tamo u kući, ali odem ja. To je jedina destinacija druga koju trenutno imam osim ovog stana ovdje. Odem tamo kod nje i budem tamo i to je to. Sa drugom decom, kako ti unuče? Djeca su mi tu, sa unučicom se ne viđam jer je ona na Karaburmi, ali se čujemo stalno. Znaš, nije pojenta da se viđamo, sad je pojenta da nam bude dobro svima. Majka mi je kući, ničem se ne viđamo, ali smo na vezi. Svog prijatelja Đanija, koji je prekršio policijski čas, odmah je pozvao i pitao šta mu treba. Ali mu je i rekao da je napravio veliku grešku. Daleko od toga da sam ga podržao. Mislim, dobro, nisi podržao njegov čin. Šta sam mu rekao prvo kad sam ga čuo, samo on zna. Šta si mu rekao? Rekao sam da nije normalno. Pa i nije normalno. A dobro, naravno, ali dobro, da ti kažem, svi mi možemo pogrešiti, on je moj drug, moji su prijatelji, pravi prijatelji, uvek u pravu i kad nisu u pravu. To što ja njima kažem, to je moj problem, ali sam uvek tu za njih. Mislim da je to, kad bi prijateljstvo pitati, da to tako treba da se radi. Znači, nije stvar u tome da ti ja sad pomognem tako što ću kažem, znaš, brate, ali ti si kriv. Jeste, ja ću da to pomenem, ali ću biti uz njega. Jer to su prijatelji, tako. Znači, kad nisu u pravu, oni su prijatelji. Pogrešili su. Tako da ne podržavam ono što je uradio, daleko od toga da podržavam, to više neću raditi svakako. To je greška, svako može da se desi. Očigledno nije ozbiljno shvatio, što nije jedini koji nije ozbiljno shvatio sve ovo zajedno, ali sad... Mislim da je naučio lekciju svakako. Da, ali mislim, bez obzira na sve, sam ja u svoje prijatelje, naravno. Ali neću da mu kažem, znaš, kao vidiš šta su ti uradili, ne. Nego kažem, vidiš šta si uradio. Za Detoksik je rekao i da mu je veoma zasmetalo što se pisalo o njemu i nekim njegovim kolegama koliko su para izgubili od kada više ne nastupaju. Glupo da licitiramo koliko smo mi sad pevači izgubili. Prvo nismo mi ni imali u ruci da bi nam izgubili, znači nismo zaradili nešto što smo trebali da zaradimo, ali to je toliko nebitno u odnosu na stotine hiljada, već možemo da kažemo stotine hiljada žrtava u svetu i ovih 80-90 ljudi koji je već kod nas preminulo i u našem okruženju i zaista nije ni vreme, ni mesto da licitiramo sa time koliko smo mi pevači oštećeni. Stvarno nije ni vreme, ni mesto oštećeni. Znači, nismo odradili neke pozitive. I zato sam se pobunio jer je moja slika stavljena prva. Kao, znaš, koliko Aca Lukas izgubio, nebitno je to ljudi. Da li, mislim, sve lepo se prodaju novi, sve to stoji, svi mi se borimo za svoj hleb, ali mislim da postoji neko moralne neke odredbe koje ne dozvoljavaju, bez obzira što znaš da ćeš možda uzeti neku paru više da nešto uradiš, jer postoje neki ljudi koje ne možeš da poštuješ, ne poštuješ te žrtve do sadašnje koje su bile. Evo sad ću vam da dajem intervju. Sadašnje neke žrtve koje su do sada bile, znaš, gaziš po njivaku, sad pričaš o tome koliko je Aca Lukas izgubio para što nije svirao, ne znam, neki koncert u Düsseldorfu. Sa vaše strane još se bolje vidi. Hvala lepo. Pevač Saša Kovačević pridržava se svih mera koje je propisala država, te nam se javio iz svog doma. Pogledajte šta nam je Saša otkrio.
Iz kućne izolacije javio nam se i pevač Saša Kovačević, koji nam je otkrio kako provodi vreme kod kuće. Pre svega se trudim da mnogo spavam i da mnogo odmaram, što nije bio slučaj ovih par meseci unazad, tako da dosta spavam, treniram, sviram i tako, nekako mi je zaista i prija ova izolacija. Iako se drži pravila koje je propisala država i ne izlazi iz svog doma bez preke potrebe, za detoksik je rekao šta mu nedostaje iz spoljašnjeg sveta. Svakako neka vrsta kontakta sa ljudima, socijalizacija i nekako vreme koje sam do sada provodio sa svojim prijateljima u ovim danima je definitivno nemoguća, jer se svi držimo jednog istoga, to je da ne izlazimo iz kuće, da čuvamo svoje najmilije i to je, mogu reći, nešto što mi zaista nekako najviše nedostaje, naravno pored i mojih koncerata i moje najdraže publike. Iako vežba nekoliko puta nedeljno i u izolaciji pazi na ishranu, za njegov pun stomak zadužena je njegova devojka Zoka. Što se kuvanja i kulinarstva tiče, definitivno je tu zadužena Zoka. Ona svakodnevno kuva i moram da je pohvalim ovom prilikom, zato što je zaista izvrsna kuvarica. Mada i ja imam neke svoje momente kada uđem u kuhinju i pokušam napraviti nešto svoje. Uglavnom su to neke paste. Dosta njegovih kolega se uključuje preko Instagrama uživo, pa hoće li to uraditi i Saša? Planiram svakako, već danima se nekako kanim svaki dan da sednem i da zasviram za svoje komšije i prijatelje i da otvorim sve prozore, ali nikako da se to desi. Ali eto, dajte mi još par dana i verujem da će svakako uključenje biti i putem socijalnih mreža. Misliš da u mojoj sobi 2 sa 2, šta bi drugo mi radili? Vrlo iskreno nam je rekao šta će uraditi kada se završi vanredno stanje, odnosno koga će prvo poljubiti i zagrliti kada nam takvi kontakti budu dozvoljeni. Pre svega ću izaći iz kuće, što je onako primarno, zatim verovatno se videti sa svojim prijateljima i na kraju krajeva i najbitnije je zagrliti oca i majku, pošto ovih dana nisam baš imao prilike, tako da oni mi najviše nedostaju. Jest da živimo bukvalno u istom ulazu, ali nekako smo se svi pridržavali ovih mera koje je država Republike Srbije izdala, tako da čekam da se to završi i da ih konačno mogu lepo zagrliti i poljubiti. Ne radi na novim projektima jer je Sale bio vredan pre vanredne situacije i već je sve spremio. Što se novih projekata tiče, u pripremi imamo za sada 4 nove pesme i 3 koje planiramo da izbacimo već, ja se nadam, krajem godine. Verujem da će vam se dopasti to što smo, moj dragi brat i ja, pripremili, drugačije od svega što smo do sada radili, kao što se uvijek i trudimo da budemo manje više drugačiji i eto, čim se situacija oko COVID-19 smiri, mi ćemo blagovremeno obavestiti publiku i naravno izbaciti nove numere. A onda nam je otkrio i kada ćemo moći da čujemo njegove 4 nove pesme. Da se ja pitam, pesme bi već uveliko bile na vašem kanalu, ali obzirom da je stanje kako jeste, sačekat ću da se malo smiri situacija i onda ćemo jednostavno videti kad je najbolji termin za prvu numeru. Nakon prve numere verovatno nećemo čekati nešto mnogo dana i pustit ćemo kroz nekih 10 dana već vjerojatno drugu, pa treću, četvrtu i u suštini tako smo planirali. A za kraj Sale nam je ovo poručio. Veliki pozdrav svim gledalcima Toksik televizije, ostanite u vašim domovima i čuvajte vaše najmilije, a ja verujem da se družimo vrlo brzo. Živi bili! Naše poznate ličnosti pridržavaju se svih mera koje je propisala država, te borave u svojim domovima. Pogledajte šta oni rade za vreme izolacije.
bogat bio ja, tebi poklonio bih sve, tad bi moja bila sva, pevali bi daba, daba, dab. Kad bi bogat bio, daba, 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 celi svet bi bio samo moj, kad bi bogat bio ja. A što da puno radi, jaba, daba, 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 daba. A sada rubrika naša stalna komentatorica Severatorica. Dobro večer, poštovani gledatelji. Ovo je kutak za kulturni trenutak. Već sam u prijašnjim emisijama spominjala knjigu Borislava Pekića iz 1983. godine koja se zove Besnilo. Inače mi bi to u Dalmaciji rekli Bisnilo. Ali moramo spominjati knjige onako kako su izvorno napisane. Dok sjedim ode na predivnom aerodromu Hitrov i čekam svoj let, htjela bi pročitati citat iz istoimene knjige. Besnilo, bisnilo, bjesnilo. Reklo bi se da je besnilo izašlo na kraj s nejednakošću, reklo bi se da je besnilo, bjesnilo, bisnilo izašlo na kraj s nejednakošću među ljudima, s kojim se razum uzaludno borio hiljadama, tisućama godina. Da je ukinulo tradicionalne podjele na bijele i obojene, bele i obojene, muškarce i žene, bogate i siromašne, moćne i slabe, pametne i glupe i zamijenilo ih univerzalnom razlikom između zdravih i bolesnih. Stvarne podjele u stvari nema. Svi bolesni su potencijalno mrtvi, svi zdravi su potencijalno bolesni, a svi smo dakle realno mrtvi. Svit je konačno jedinstven. Hvala lipa. Bija je to kutak za kulturni trenutak. Može? Može, urednik, može. Bio je to kutak za kulturni trenutak. Puno pozdrava, do sljedećeg puta. Ćao. Ovo je bilo sve za danas. Mi se vidimo u petak, a vi ostanite kod kuće i gledajte Toxic TV.